šta tebe prvo privuče, odnosno šta te fascinira kod jedne žene? Plavuše, plavuš. Pa pre svega mene privlači ne spoljašnja lepota, već unutrašnja lepota. Danas je vama teško naći i devojku koja je stvarno izuzetna s unutrašnje strane, tako da je lepa, da je pametna, da može s njom jednostavno da popričaš o nekim lepim stvarima, da izađeš, a ne samo da se ljubite, što bi se ono rekli. I to mene privlači kod devojaka, da kažem. Ne znam. Imam sina, evo ga tu. On je u tim danima najbolji, 25-26. Čak ni njemu ne znam šta bi rekao. Ste vi zadovoljni sa svim svojim odlukama? Sad jesam. A da li sam bio prije, to ne mogu reći. Pa bitno da ste sada, ja mislim. Pa šta sad je pri kraju sve skoro i smirilo se i tako. A ne znam o čemu je, na šta vi ciljate. Nije šta direktno, generalno kada bi sad ispred sebe imali mlađu verziju sebe od prije nebitno 5, 10, 15 godina, kada bi mogli dati neki savjet kao šta bi to bilo, da li vam išta pada na pamet? Ne znam. Možda, iako dođe do rata, da bježe, da ne ratuju. Bilo protiv koga, bilo s kim. Svoga sina bi ja poslao na mjesec, sakrio ga ako bi bio ratovan. A rodoljub sam. Volim i zemlju, volim i druge, volim ljude. Ali u rat ga nikad ne poslao. Ako je taj savjet nešto znači... Kad bi tvoj život bio film, kako bi se zvao? Horor. Zašto baš horor? Pa zato što je u zadnje vrijeme jako strašan. Šalim se. Ne znam. Kako bi se zvao film? Meni bi komedija, tragikomedija. Yes, to bi žanr bio, ali sad ne znam kako bi se tačno zvao. Ne znam. Dante Alighieri. Božanstvena komedija. Reci mi, koju muziku si slušala tokom karantina? Našu. Sve od Jale Bube do Ane Bekute. Sve. Koji su to pesme, ali možeš neku da nam izvojiš? Karantin od Jale i Bube, na primjer. Šta ti se najviše dopada? Pa, pošto je najnovija izašla, sve ostale su starije, pa zato. Da li ti je muzika pomogla negde da prevaziđeš ovaj period za nama? Jeste, jeste. Šta bi bez muzike? League of Legends. League of Legends i World of Tanks. Možeš jedan. World of Tanks i League of Legends. Dobro. Šta ste najviše igrali tokom karantina? League of Legends. To nam je nekako zato što League zajedno igramo. League of Legends i Valorant. Nova igrica od Riot Games-a. Da. To su sve kompjuterske igre? Da. A recite mi, društvene igrice to ne? Ne. Recite mi, da li su kod te kompjuterske igrice pomogle da nekako brže prebrodite i lakše ovaj prethodni period? Pa nekako smo zajedno uživali u tom dok smo igrali, nekako smo se osjećali kao da smo zajedno, iako smo daleko u drugim kućama, onako, nekako nam je to bilo zanimljivo da provodimo vreme tako bar zajedno, da pričamo, pošto smo pričali preko Discorda i igrice, tako i... To nije vam nedostajalo društvo i druženje, jel' tako? Pa nedostajalo nam je malo, ali nekako smo se osjećali kao tužno što nismo baš blizno, ako ne možemo zajedno pričamo jedni sa drugima, nego smo morali ovako preko tih tehnologija i toga. Da li bi mogao za nas definisati pojam starlete? Starleta? Starlete su koliko ja imam neku spoznaju djevojke, lijepo obučene, onako simpatične, zgodne. I kad je neki prijem negdje u hotelu, na nekoj svadbi, rođendanu, ona stoji na ulazu, recimo, kao predvodnik uputa neka za goste i tako dalje. Koliko ja imam spoznaju. Mislite kao hostesa? Je li to razlika? Jeste, starlete jedno, hostese drugo. Mislio sam na hostetu, a ovo drugo... Nisam baš. Imaju jako veliku popularnost u medijima, a većina ljudi nije sigurna čime se tačno bave. Vjerujem iskreno da kažem, čuo sam za taj pojam, ali nisam imao priliku da razmišljam šta u prevodu to znači. Najebao si ga, brat. Ne bi poželio ni najgorem neprijatelju. Šta da mu kažem drugo, srećno. Toliko. Znači, ako je bivša, onda je loša ili kako? Pa to znači da mu treba strpljenje, veliko živci, debeli kao konopci i to je to. U suštini to je to. Znači, uglavnom sa devojkama ne ostaješ u dobrim odnosima, jel? Koliko smo mogli da shvatiti? Ostajem u dobrim odnosima, ali ne znam, ne bi ponovio istu grešku.